Nastavljamo gdje smo stali. Idemo prije svega da dupliramo ovaj folder koji smo napravili. Kazat ću copy, paste. Kazat ću da se ovaj novi folder zove database connection 2, recimo. Ajmo da otvorimo ovo putem Visual Studio Coda. Otvorit ćemo ovo putem Google Chroma. Kazat ću localhost kroz DB connection 2. Ok, sada da bi insertovali u bazu podataka, bit će nam potrebna jedna forma. Ajmo da na vrhu ovog fajla napravimo jednu formu. Ja ću da se vratim. Obrisat ću ovaj komentar. I upravo tu mogu da zatvorim ovaj PHP tag, misleći na ovaj. Sada je ovo jedan PHP tag. Ovdje ću otvoriti ovaj drugi PHP. I sada je ovo naš drugi PHP tag. Hajmo da napravimo jednu formu. Action, nek nas vodi ova forma na recimo save name.php. Metoda, kazat ću method, neka bude post. Mogu da pišem post malim ili velikim slovima, sve jedno je. Ajmo da napravimo jedno input polje. Neka bude type text, neka name bude name. I neka placeholder također bude name. Ispod toga napravit ću još jedno input polje. Za naš sport kazat ću name, neka bude sport. Također placeholder, neka bude sport. Na kraju treba mi button, neka bude type submit. I kazat ću samo prosto i jednostavno save. Ok, sačuvat ću sve ovo, vratiti se u Google Chrome, refresh, imamo jednu našu formu gore. Naša želja je da popunimo name, sport, save i da sačuvamo ovaj naš unos u našu bazu podataka. Te, ajmo da pređemo odmah i napravimo ovaj fajl savename.php. Kazat ću save, donja crta, name.php. Otvorit ću ovdje PHP tagove i pre nego što nastavim dalje, znam da će mi ovdje trebati konekcija. Ja ću staviti komentar, connection. Međutim, da ja sad ne bi pisao ovdje ponovo konekciju ka mojoj bazi podataka, zašto ne bi napravili jedan file? Kazat ću file connection.php. Otvorit ću PHP tagove. Otići u index file, katovati ovaj DB connection, znači sve ovo mi treba, cut, i staviti u connection.php. Sada jednostavno mogu da dođem ovdje i kažem require connection.php. Da vidimo da li je sve u redu, vratit ću se, refresh, vidimo da je savršeno sve u redu. Međutim, sada mogu da se vratim u savename.php i jednostavno ovdje kažem require connection.php. PHP. Što želim da radim unutar ove connection.php? Zapravo da uzmem sva polja, ova ovdje, koje je popunio korisnik i sačuvam u neke varijable. Ajmo da kažemo bez ikakve validacije, samo da kažemo name je jednako to što je korisnik upisao, a nalazi se u $_post arrayu pod ključem name. Zašto pod ključem name? Još jednom, zato što imamo atribut name, a sport je jednako $_post sport. Sada mogu da napravim jednu SQL statement za bazu podataka. Kazat ću insert into names values. I ovo smo već vidjeli. Kazat ću null za ID. Pa kazat ću da želim name da bude, pošto je string, stavit ću u ovim navodnicima, name, zarez, također navodnici i stavit ću sport. Još jednom, stavi unutar baze podataka i to u table names, već smo pogrešili. Zato valja pročitati naglas svoju SQL statement i unesi vrednosti. ID unesi sam i unesi šta je unao korisnik za name i šta je unao korisnik za sport.
Odlično. Sve što treba da uradimo jeste da kažemo query MySQLi query, da se upit pošalje u bazu, koristit ćemo se naravno DB konekcijom koja nam je sad dostupna zbog ovog require i kazat ću pošalji ovaj SQL koji sam pripremio. Sjajno. Možemo da testiramo ovaj query, kazat ćemo if query. Pošto ako je upit uspešan, dobit ćemo true, tako da možemo da kažemo ako je true, ako je uspešan ovaj query, vrati nas header, pa kazat ćemo location, da nas vrati na index.php. Deluje sve ok, ajmo da se vratimo i da testiramo to, refreshujemo našu stranicu, ajmo da probamo FIFI, sport je futbal, save, i imamo FIFI kao novi unos. Ajmo da probamo još jednom, imamo Dubravko Silni koji voli hokej i kazat ćemo save, imamo Dubravko Silni. Sjajno. Međutim, ajmo da se vratimo i sredimo malo našu aplikaciju, vratit ću se u index.php, šta bi ovdje zapravo mogo da sredim? Jednostavno, ovo je view ili ti prikaz za ovu index stranicu. Čim dođemo na stranicu, tajmo da napravimo taj view. Kazat ćemo index.view, recimo, .php. Uzet ću sve ovo što sam pisao, kazat ću cut i prebacit ću u index.view.php, da kažemo paste. Sve što treba da uradim jeste PHP tagovi, ili mogu i ovdje sada, pošto su već otvoreni, kazat ću require index.view.php. Ajmo da testiramo da li sada to radi, vratit ću se, refresh, sve i dalje radi, naravno Ljubiša voli futbal, save, imamo i Ljubišu. Dobro, za sada ovo stvarno očajno izgleda, ali trenutno se ne bavimo CSS-om, bavit ćemo se kad budemo pravili pravu aplikaciju, kada naučimo ceo naš CRUD sistem, što znači ostalo nam je da naučimo delete i update, to jest da brišemo i editujemo ova naša imena i upravo ćemo to uraditi u narednom času.